Danas smo dobili i drugi lek koji smo nabavljali, osim Bamlanivimaba, kojeg lekari popularno nazivaju Bambi. Stigao nam je Regeneron. Kupili smo 20.000, imamo. Goran mi je rekao da je već u protokolu Regeneron. Već je u protokolu, tako da veće su nam šanse da sačuvamo živote ljudi, ali to moramo na početku bolesti da damo ljudima. Kako sam ja razumeo da to prevedem na jednostavan srpski jezik, te pilule prikupe sve viruse, skupljaju kao magnet. Tako da izvanredni lekovi, veoma dobri lekovi, mi smo jedna od četiri evropske zemlje koji imaju te lekove, koji imaju te pilule. Ali vas molim, vakcina je najvažnija, vakcina je spas i to je nešto što će nas sačuvati.